da kažem, pošto nismo snimali, sad si uključila. Da Da. li Jelena da ukratko ponovi ovo što si rekla, pa onda Danica, da Da, ja ipak nisam da. primetila, da se nije snimilo. Ono, samo sam poslala request, Aha, nije okej. počelo, pa samo ću Da. ponoviti. Sad ide. Dobro, da, pa mislim ono što jesam primetila da se digitalno pominje u ovoj Danićevoj zbirci i da je u stvari u raznim segmentima i u raznim pesmama po neki tako stih i to mi je bilo onako zanimljivo zato što kad je Danica pričala u stvari o svojoj zbirci, ona nekako se nije ništa posebno osvrnula na taj digitalni aspekt i onda mi je nekako delalo koliko je normalizovano to prisustvo digitalnog u stvari u svakodnevnom životu i u produkciji. Nekako je tu samo neki moment koji jednostavno je tu, znači podrazumevamo ga. Što je u stvari za meni bilo onako iz mog nekog, iz neke moje perspektive isto zanimljivo u ovoj zbirci, mislim. Mislim, dobro, Nadica je sad rekla već dosta o tome i o temama i ono šta je, kad je i kako je to sve nastalo. Ali mi je to, taj mi je deo bio zanimljiv. Da. I ima, kaže, i udisati kriptokojne. I kripto je tu, mislim, algoritmi su tu. To mi je isto bilo onako. Da, i sad imaju ovaj deo isto sa neoliberalizam, sa entropijskim lokvanjima. To je ovaj outsourcevan život. Mislim, to mi je isto bilo taj segment u stvari tog socijalnog koji je onako prisutan, a na neki isto tako način na letu dođe u Miami Beach, mislim, susrećem Vorhola i helijumske balone zalepljene za pod. Poeziju koja se projektuje na sferu, crvotočinu i u uraganske zastave iznad Puerto Rika. Mislim, onako mi je baš bilo, to mi je isto taj aspekt, mislim, prisutan je taj socijalni aspekt koji je u stvari politički nekako svesna poezije. U tom smislu mi je, mislim, dobro, to bi se i očekivalo, ali kao, opet je nekako zanimljivo zato što je estetizovano dosta i ima, ali nekako ono živo je u stvari tom nekom današnjošću i politikama koje u stvari su tu osvešćene. I mislim to mi je onako vrlo zanimljivo. Jezik je onako baš onako lagan, mislim lagan je, nekako je sofisticiran i estetika je tu prisutna dosta, a onda je istovremeno užasno težak u nekim momentima taj jezik, onako u jednom stihu ti prokrvariš otprilike, onako baš su ima nekih takvih delova koji su mi baš jaki je, to mi je bilo onako što mi je ostalo onako u sećanju sad od prošle nedelje. Meni Ali sad dok to... ti pričaš pade na pamet, Jelena, ili ima šanse da, na primjer, ovo sve što si ti sad ispričala obličiš u neki mali kratki tekst, pa kad knjiga izađe da bude jedan prikaz već spreman? Da budem praktična. Pa nema pojma, mislim, mogla bi Evo, snima se, pa ti prvo transkribuj, pa onda malo središ i to. Da, pa dobro, da. E, a što si pisala ovo sa Natalijom, to mi isto bilo zanimljivo i tačno se osjeti to kao Natalino, znaš, baš je onako, nekako njen stil je tu baš prisutan kao. I jeste to ono prirodi što ste pisale i to mi je bilo, mislim, ekološke teme koje su onako važne kao ali da, znači ovdje je ovako, mislim, i kako izgledaju te pesme, one su više kao tekst koji teče, a ti kad pišeš, ti u stvari imaš neku više tu formu koja je kao poezija, jel? A ovo jeste nekako više prozno, da tako kažem. I to mi je isto bilo,
Šta je znam, mislim, zanimljivo, mislim, ta tema, ove, dobro, ali to jeste bilo namenski da ste imale ono, zadatak, u stvari, da pišete na tu temu, to je, da, to, mislim da je to isto okej, okay, ali baš se odvaja od ovih, od ove tvoje druge, od ove produkcije, to jeste, baš se vidi razlika. Da, čekaj da vidim šta ima još ovde. Da pustimo sad Danicu malo da odgovori, pa ti... Da, ajde, ovo sa Majom Solar, to, ne, taj dugačak tekst mi je bio ono, kao ne mogu da čitam. To mi je bilo onako kao, okej, okay, jeste, ali trebalo mi onako i vremena i za to treba neke veće koncentracije, šta ja znam. Nisam sigurna u stvari, je li to trebalo da bude kao poetski tekst ili je zapravo kao neki teorijski osvrt, ne znam u stvari. E pa, Jesi? više je teorijski, manji tekst Da. i više teorijski Aha. trebalo da bude, tako da mislim i jeste onako malo ozbiljnije napisan. E sad, mislim sve što si rekla, baš si dobro rekla. Sve si prepoznala. Baš fenomenalno i ta opaska za digitalno stvarno stoji jer je to važan deo moje poezije, a sa druge strane nekako nisam ni toliko obratila pažnju na to koliko se to već podrazumeva da jeste. A ekološki momenat je isto važan, ali ne, relativno kasno sam ja i postala svesna tako te ekologije i da je to meni važno i da me to zanima. I u stvari razgovor sa tobom, Jelena, je bio dosta važan za mene jer pre nego, u stvari ja nisam znala šta je mikroplastika. I onda sam ja pitala i Jelena mi je objasnila šta je mikroplastika i da se to zapravo nalazi svuda, ono, u pasti za zube, u deterdžentu i tako, što je onako potpuno suludo zašto bi bila mikroplastika u pasti za zube. I tek tada mi je onako bilo, sam osvestila da tu nešto stvarno nije u redu. Tako da od tada je počela da me zanima ekologija. Socijalni moment, naprimjer baš ta pesma Outsourcovan život ima veze sa Natalijom koja je radila, ja mislim, 8 godina u NIS-u kao outsourcovana. Kao, ne znam, radnica, kako se to zove uopšte. Znači, nije bila zaposlena u NIS-u kao njihova radnica, nego kao neka agencija, preko agencije. I onda niti je mogla da uzme kredit za stan i tako neke stvari nije mogla da rešava uopšte. Dakle, da je to bilo baš koliko je takvih radnika i radnica zaista, to je neverovatno, mislim. Tako kao treba da si srećan što imaš posao. Jeste, da. Tako, Jedno to je to. pitanje, hoćeš ili opasku ili tako, šta ja znam. Ja sam čitala Jeleninu neku drugu verziju te zbirke, kraću sa dosta pesama na engleskom, to smo onda jedan deo i objavili u mom časopisu. I naravno čitala sam Danice tvoju prvu knjigu i čini mi se da ni u tom ranijem rukopisu Jelenom, ni u tvojoj prvoj knjizi nije toliko bilo dolazilo do izražaja ili ja nisam primetila ono, raspad bivše Jugoslavije. A ovo je sad u jednoj i drugoj zbirci baš nekako naglašeno. Mislim, i to me s jedne strane iznenadilo, s druge strane i nije. Pa ako imate neke komentare na pojavu te teme, mislim, kod Jelene, to od naslova preko južnog vetra i svih tih referenci na pop kulturu, popularnu kulturu bivše Jugoslavije.
baš ono prožima. Ti si isto kad si predstavila zbirku, to smo u tom videu gledali i uživo slušali, govorilo o tome kako primećuješ kod novih generacija koje nisu doživjele tu traumu, da i oni doživljavaju neku indirektnu traumu iz svega toga. Mislim, s obzirom da imaš i porodične veze sa Bosnom i tako dalje. Tako da, eto, ako imate neke komentare na to, mene je to bilo iznenadilo. S druge strane, nema razloga da me iznenađuje. Ali ipak je toliko vremena prošlo. A, to je verovatno tema koja ćao Ksenija. To je verovatno tema koja kod nas se govorilo nekako je potrebna nam je distanca da bismo pričali o tome. I onda smo čitali šta su pisali ljudi koji su direktno bili pogođeni tim ratom nekako mnogo više nego mi i tim raspadom Jugoslavije i stalno je bilo kao oni imaju pravo da pišu o tome, a mi nekako kao nije dovoljna distanca ili tako nešto je bilo provejavalo kao neki diskurs. I još kad sam ja počela da se bavim poezijom, bilo je kao vi mladi, vi treba da pišete kao o svakodnevnom životu nekako, to vam je najsigurnije, pišite o svakodnevnom životu. Ali u suštini je to tema koja se nama stalno vraća. Evo, na primjer, sada nam se vraća sa tom, ne znam kako se zove, rezolucija o Srebrenici ili tako nešto, da mi i dalje nismo uopšte svesni šta se desilo. Znači, mi kao društvo, mislim da društvo to nekako nije svesno šta se desilo. I mislim da nekako samim tim i nismo svesni ni šta nam se danas dešava. Nekako skroz smo u nekom začaranom krugu iz koga ne možemo da izađemo dok zapravo ne prihvatimo realnost. Da. Samo što se Jelena, kod tebe to ipak ima još taj dodatni nivo, ne znam, nija odbijanja jugoslavenstva, s obzirom da je ono isto bilo imalo element diskriminacije prema Romima, tako da ono za Ma kome da. on, da. Čekaj, kako se zove kako se zove knjiga? Čekaj samo trenutak. I am Jugoslovenka, Jasmina Tumbas, uvek joj zaboravim ime, gospode Bože, da. To je u stvari taj moment otpora je nastao na toj prezentaciji te knjige koji je bila je ta prezentacija, samo ga setim kad tačno. Usred korone. Da, ne znam, očekaj, kad beše ta knjiga je, samo da vidim kad je ona objavljena, 2022. Da, pa Moglo da da. bude 22. leto. Da, bilo je jedno leto i sećam se da je ona došla u Beograd i zahtevala je da se govori na engleskom, što je bilo onako dosta zanimljivo. I bilo je tu onako, naravno, mislim, feministkinja i ceo taj neki krug i tako ljudi koji inače, mislim, učestvuju i nekako razumeju sve te neke politike. I da, i sećam se u toj diskusiji, mislim, ja sam bila onako zainteresovana i došla sam, jer kao ne znam ja, nisam imala neki poseban razlog da dođem, ali sam došla. I onda je sad ta prezentacija zapravo je bila nekako vrlo onako celebratori, sve je bilo ostavljanje te Jugoslavije i te umetnosti koja se tada proizvodila, koja stvarno jeste bila u tom momentu, ja mislim, onako vrhunska i bila je onako kao, ne znam, ne možeš sad nešto mnogo tu da prigovoriš, ali je bio meni problem u suštini što je tu zbirku ona uključila, uključila je Esmu Redžepovu, čini mi se, kao Romkinju,
Lepo vreme. I da, dobro, dao sam folk strane, da, Lepa Brena je bila i bila je Esma Redžepova. I sad, mislim, interesantno mi je bilo što sam prethodno radila neki rad koji se bavio u stvari, kako ja sam to nazvala kao epistemičkom kolonizacijom u stvari. Ali sam istraživala u stvari kako su ti naši jugoslovenski autori i autorke, kako su tretirali rasu u tom nekom diskursu Istočne Evrope. I onda mi je taj rad u stvari dao neku perspektivu, jer sam bukvalno prolazila kroz sadržaj i tražila sam reči, ono ključne reči, Roma, Gypsy i tako. I onda iz te Kad kažeš analize prolazila si kroz sadržaj, sadržaj čega? članaka, knjiga koje su ono sadržale neku tu tematiku o rasi koja se A čekaj, bavila pisane rasom. u doba Jugoslavije ili posle? Pa, kažem posle, mislim posle malo nešto, znaš, i onda mi je to bilo onako zanimljivo, zato što, mislim, ta priča negde je započela zapravo najpre sa migracijama ljudi koji su odlazili u zapadnu Evropu da rade i onda su nekako ljudi iskusili to kako je to biti drugi, mislim, drugi zapadne Evrope. I onda su kroz ta neka iskustva svoja oni koristili, počeli da koriste znači i rasu i rasijalizaciju i onda naravno i sad cijel taj diskurs oko balkanizacije, orientalizacije i ostalo. I u tom domenu sam prepoznala u stvari da kad ljudi govore o rasi i orientalizaciji, oni zapravo podrazumevaju, nikada ne podrazumevaju svoju poziciju u odnosu na Rome. Mislim, Romi se tu uopšte i ne pominju suštinski. Tako da je bilo to jako zanimljivo, zato što sam videla da oni mogu da pričaju o Romima u kontekstu nekih mikroreferenci. Mislim, to su onako notes, footnotes. I to čisto kao, eto, neki Romi su migranti, pa eto, njihovo migrantsko iskustvo, koje u stvari reprezentuje naše balkansko iskustvo i da, znači, postoji ta neka nivelacija, mislim, subjekata koja je meni onako vrlo bila problematična. I znači, to jeste, znači, Romi se pominju na marginama i tako, i to je način na koji su oni pominju, to u stvari ono second referencing, ono da je neko pomenuo Rome, pa da onda oni pominju kako je neko pomenuo Rome i tako dalje. I nigde nema zapravo tog glasa Roma, mislim, znači, nigde se oni ne pominju niti kao da oni daju neku, da su oni informanti, mislim, po znacima navoda, ili da su u stvari autori i autorke. Znači, toga nema. Iako, mislim, možeš da nađeš neke danas ljude koji se bave, recimo, tom temom, koji su se bavili, i mislim, i tada kad je to sve nešto pisano, opet toga nema, jel? I znači taj subjekat je potpuno nevidljiv, u stvari nije više ni subjekat, to je više onako simbolička neka referenca koja se koristi i u nju se učitavaju razni drugi sadržaji, znači potpuno ispražnjen taj označitelj. I to meni bilo onako baš poražavajuće. To sam pisala, sam taj neki rad koji je trebala u stvari Sanja da objavi u svojoj knjizi nesrećnoj, ali onda me Koja ona Sanja? A ova? Petkovska. Ali ona za Boga rekla da to nije dovoljno, ne znam šta, inovativno ili kako god, nemam pojma kakvu glupost je napisala. Ali to onda znači nije, sad još uvijek nije objavljeno i sad radim šta ću da radim s tim. Ali anyway, to mi je onako bila neka, naš neka pozadina i naravno ovo sa Anom Sladojević koja je, mislim, bila kustoskinja, nezavisna kustoskinja u Muzeju afričke umetnosti. Sa njom sam naravno sa te priče nekako nesvrstanosti Jugoslaviji malo dotakla i to mi je bilo onako značajno. I šta znam, mislim, to su neke stvari koje eto sad onako operišu u tom kontekstu i kad mislim o tom jugoslovenstvu i tako. Ali eto, Tumbas je tu naš ubacila, jeli, to je bilo onako paradoksalno i to sam stavila na neki blog koji sad nije vidljiv. Ali u tom tekstu to sam i napisala, znaš, da ima ta himna, mislim, ono jugoslovenstva, Lepa Brena, koja ono, ima tu pesmu Ja sam jugoslovenka i sad ti kad čitaš taj tekst, to je Odakle si lepa djevojko,
Kosa ti je, klas je, ne znam ni ja šta, oči su ti plave, mislim onako i sad ti kao wow, razumeš, to je taka belina, pa to zrači čoveče. Razumeš, e i onda je ona, znaš, oličenje Jugoslovensa, pa naravno, mislim, to je ono kao whiteness koji je ovaj slovenski, jeli, i onako sad ide u tu neku, kako ti Mislim da se kažem, i Brena tad blajhala, tako da... mislim, znaš, ona visoka, plava i naš, kao A čekaj, šta je Jelena, patika. jesi ti tu pesmu našla? Jer Ma meni je to je potpuno ono... nepoznata. A to je bijelo dugme, Vremena kad lepa sam prestala Brena. da pratim to. Lepa Brena i bijelo dugme, znaš. Aha. Ima besplatno na Imaš YouTube-u. na YouTube-u, ja sam E, dobro. Jugoslovenka. Pa to je bila himna, mislim, za mene je to isto, ja sam odrastala sa Lepom Brenom i meni je ona bila idol, mislim, kako da kažem. Kao i mnogim ovim ljudima tada. Ali, da, i sad, pored nje, znaš, stoji Esma Redžepova, i sad je zanimljivo isto da se ona, kada se pominje u tim materijalima koje sam ja prolazila, prethodno, pomene se Esma Redžepova i još... da, ne mogu da se setim, ali ima tako nekih pevačica koje mogu da se iskoriste, koje će u stvari biti tu da slave Tita, Jugoslovenstvo, ja kažu mi smo svi bili jednaki, baš nam je bilo super i tako dalje. I to su onako token Roma people, mislim, koje ono možeš da iskoristiš, koji onako reprezentuju tu etničku komponentu, ali je istovremeno i potpuno onako depolitizuju. Tako da se to nekako svodi na estetiku i možda na to neko kulturološko, eto, kao na kulturološku razliku, ali suštinski tu nema politike, znači nema, sve je bilo super, jel? I tako. I eto, i onda kad sam ja pitala tu Tumbas kao šta ona o tome misli, i da, naravno, bile su aktivnosti i akcije žena u crnom, toga se sećam. I te žene u crnom koje su onda imale performanse, pa je u tom kontekstu to umetnički rad. I ona kaže, pa da, eto, imali smo to što su žene u crnom išle u romska naselja i tamo su imale performanse. I onda je zapravo se taj njihov aktivizam, u stvari nekako sve što ima od te politike se svodi u stvari na performans. Što je meni bilo onako kao, pa vama ovo nije smešno. Mislim, meni je to bilo onako paradoksalno da ljudi uopšte ne vide da je to problem. Da se u stvari ta solidarnost svodi na performans. I tako, mislim, i u tom smislu je bio neki otpor, znaš, prema tom slavljenju Jugoslovenstva i cele te priče jugoslovenskog feminizma, koji u suštini nikad nije prepoznao tu onu svoju slovensku dušu, kako da ti kažem. I onda mi je to bilo onako problematično. Da, i posle toga mislim da je Tumbas napisala neki tekst koji se bavio upravo romskom umetnošću i to je bilo baš onako bedno. Meni se to baš nije dopalo, jer ona je onako kao, vidite kako su super ove neke sada žene koje se tu bave, ne znam, akademijom umetnošću, a to je baš onako jedan težak mainstream naš ono CU, koji ona zaslužuje neopisivu kritiku, ali se ona tu predstavlja u stvari kao podržavateljka tih žena koje su za Boga kao velike mučenice sada slavljene i tako dalje. Mislim, onako, ja paternalizam i onako zapišavanje prostora, to je neki profesionalni termin koji ja sad upotrebljavam. Znači da svaki pomen onako te problematike, znači mora da se obeleži nekim interpretativnim neromskim zaključkom, mislim, i nekim njihovim interpretacijama svega kako zapravo i zašto i tako. Mislim, to nekako mora da se stavi pečat na tu produkciju i to je tako, kao svako malo se zapljune u tu romsku tematiku. I tako, mislim, baš me to iritira. Ali dobro, suštinski ništa ne pomaže, suštinski ništa ne doprinosi, znači, ni politikama, ni ničemu posebnom, onako je više kao neki bedž koji ljudi okače i tako.
A pritom ništa ni ne razumeju romske politike, pa tako i kad podržavaju neke Rome, oni zapravo ne znaju kakve vrste politika se oni upliću i šta rad zapravo podržavaju ono elitan sloj tih ono, Roma, mislim to je rito i tako, mislim to mi je to bilo onako baš bljak. Eto, mislim to je jedna stvar zašto je bio taj otpor prema jugoslovenstvu, jugoslovenskom feminizmu i tako, ali druga stvar je bila to što, pa vajed zato što smo došli u te godine, znaš, pa onda kao imaš, ne znam, 40 godina i onda više onako možda se okreneš pa da viš kao šta je bilo u tom životu i kao šta ga je definisalo i onda nekako malo, znaš, što kaže Danica, malo se udaljiš pa onda vidiš kao je čekaj, nešto smo mi verovali u neke ideale, neke principe, nešto, a sad to ništa baš ni ne znači, ili te baš nije ni dovelo u tu neku, šta znam, neki ljudi su od naš najvećih levičara postali najveći biznismeni, mislim, i tako, to ono kao, ko je bio pametan i tako, a ti što si verovalo u neke principe, pa ono, to sa tvoj problem, mislim. I tako, mislim, to mi je bio neki od tih momenta kao se osvrneš unazad i da vidiš u stvari šta je zapravo značio ta ideja solidarnosti i nekog tog kao, jeli, socijalizma, mislim, kako su nas ubeđivali u te neke stvari da si ti u suštini jedna nebitna osoba koja radi za dobro, opšte dobro i za neku zajednicu i da je zajednica nešto što je važnije od tebe. Mislim, to su te neke kao velike priče koje nekako smo mi, ne znam, možda moja generacija manje više, ne znam, nekako smo to možda usvojili, šta ja znam, suviše u nekom smislu. Znaš, i kao sad taj individualizam i neki lični tvoji interesi, egzistencijalni interesi, znaš, to baš nismo, to je moja majka meni govorila, ti samo obrazuj, onda ćeš naći ono posao i ono, to će biti to, znaš. Naravno, to ono nasleđe socijalizma, kao ti se obrazuješ, onda nađeš državni posao, pa si do kraja života si okej, znaš. Tako da i to su bila neka uverenja moje majke, mislim, koja ona insistirala na tim stvarima, što je bilo u nekom smislu dobro, insistirala je na To sam obrazovanju. baš htela da kažem, to je bilo Pa dobro, jer da, da nije dobro ti sad ne bi mogla da nam pričaš ovo što nam pričaš, tako da su stvari mnogo, da kažem, zeznute i pa s jedne dvosmislene i strane, antra... da, razumeš, ali opet, mislim, paradoksalne. ja mislim, i u nekom smislu je dobro, zato što kao Da. nema danas, ja ne znam, mogu da nađem ono pet ljudi Roma i Romkinja u Srbiji sa kojima mogu da pričam, ne mogu u Evropi, mislim, da nađem ono ljude sa kojima mogu da, onako, meni je značajno bilo to iskustvo koje smo imali i ono i to postsocijalističko i ono i 90. i 2000. naše iskustvo i u domenu feminizma i znači svakog društvenog aktivizma i ne znam sve su te stvari koje su mene odredile u nekom smislu i ja danas u stvari ne vidim ljude koji imaju tako nekako živopisno i životno i ono akademsko iskustvo i meni je to problem, mislim, ja bih volila da imam ono ljude, ali mislim Želela da te nema pitam, kad si bila na CU, ti si pominjala da je tamo postojala neka, da li posebna romska organizacija, da su neki ljudi, ne znam šta, nisi ni s njima mogla, jel da? pa nešto, nema mnogo tu, mislim, romski sektor je izdominiran prosto donatorskim politikama. I to je naravno kao i sa civilnim društvom koje inače, mislim, se razvijalo u tom nekom, od 2000, ajde da kažem, nešto malo pre, ali kad je počela sindikada Roma, onda Što si počinje rekla kad je počela? Šta? Roma? dekada Roma, A dekada dekada. Roma. Da, znaš, i sad, mislim, naravno, to je stvar ono velikih ono igrača, ono, Svetske banke, mislim, UN agencija i, znaš, sad svih tih nekih raznih koji su se tu uplitali u tom nekom smislu da se reši sad problem Roma koji je nekako bio definisan kroz te politike razvoja, mislim, razvojne politike, pa je posebno bio zakačio, naravno, istočnu Evropu i zapadni Balkan, da tako kažem.
I tu je bilo naravno onda donacija i tako, ali mislim Soroš je bio jedan od većih donatora i naravno mislim Svetska banka i ostalo, te pare su otišle naravno državi i tako. Ali Soroš je ostao jedan od ono značajnih tih nekih, da kažem, individualnih donatora i onda ono, ljudi koji su bili u tom momentu prigodni su nekako prigrabili tu moć i šta god i monopolisali taj prostor i gradili te politike i agende. I sad CU je naravno univerzitet na kom se razvijala ta romologija, mislim ta nije romologija, nego su prosto bili ti neki ljudi koji su napravili taj program gde romski studenti mogu da odu i da eto studiraju, mislim i da imali su tu kao stipendiju, ali i tako. I tu jeste bila neka ekipa najobrazovanijih, mislim, Roma u Evropi. To su uglavnom bili Rumuni i Mađari, mislim i dan danas, oni su nekako najprisutniji. A pa sad, mislim, ono, u tom jeste problem, zato što tu jeste, CU ti daje neku mogućnost da dođeš u nekom smislu do neke kritičke svesti i tako. Međutim, te romske politike su tu iznominirane nekom vrstom agende, mislim, romskih tih predstavnika, lidera i ono koji vode te, znaš, koji imaju mogućnost da kreiraju agendu. Tako da tu je bilo raznih problema, mislim, da moraš da imaš jednu vrstu Roma normativity, ono, romske normativnosti koju moraš da ispratiš i od koja se od tebe zapravo očekuje i nekako je stalno bilo to očekivanje da će ti romski studenti tu da budu onda angažovani u tim romskim politikama i da će zapravo da vode politike onako kako im se kaže, mislim, kako se očekuje i tako. A Vrlo nije malo se to desilo, jel? pa desilo se za neke, kako je oš, ono, Aha. znaš, za mene se nije desilo, ono, mislim, znaš, zato što nisam ja ušla u romske politike tek tako, nego sam ja prvo bila, ono, u feminizmu, bila sam, znaš, malo na levici, malo, ono, u građanskoj nekoj priči, tako da, znaš, nisam ja sad, nije bilo baš tako lako da sad dođem i kao, e, sad ću baš da slušam se kako se očekuje i tako, mislim. Znaš, tako da uvek sam i radila sam na kraju za Soroševu tu fondaciju koja je u stvari mi dala neku drugu poziciju u odnosu na ono druge Rome i romske studente i tako. Tako da, znaš, sad je to pitanje kako u stvari u tim romskim politikama se stvari vode i nema, problem je što u stvari nema alternative. Eto, i onda jako teško u tom smislu, da. Ali htjela sam da kažem u stvari da s jedne strane je, znaš, ono dobro što smo mi imali neku ideologiju i neka ubeđenja, ali sam ja postala posle istog vremena izuzetno skeptična prema svim vrstama ideologije. Znaš, i samo, mislim, i prema feminizmu, i levici, i toj građanskoj opciji, i naravno ovoj romskoj. Tako da, tako, mislim, onako je kompleksno, ako ću to da kažem, znaš. Kompleksno zato što mislim da Jugoslavija u tom nekom smislu bila nekakav mnogo bolji projekat nego ovaj koji se danas sprovodi. I mislim da ima raznih tu nekih stvari Čekaj, koje su čekaj, samo da te pitam, sad mi nije jasno. Šta ti znači bio bolji projekat nego što se danas provodi? Kako misliš provodi? pa ne, mislim da se Interpretira? pa da Konstruiše ili šta? mislim na ono kao ono, mislim na uređenje koje je tada postojalo, koje je bilo ono levo socijalističko bratstvo i jedinstvo, naš neku vrstu ono formalne solidarnosti, iako ona suštinski možda i nije toliko bila izražena prema Romima, i tad su Romi živeli u romskim naseljima i tako dalje, znaš, i moja majka, međutim i dalje i njena generacija žali za Tito, mislim, ona je žena, naš sve, svi su bili svesni, bilo je bolje za sve, pa naravno i za Rome, mislim, iako je ona i tada živela u nekom lošoj poziciji, mislim. Ali je mogla da dobije, ne znam, nešto, mislim, naš, i neka radnička prava, i naš, da dobije, i naš, neki mali stan koji je dobila od firme i tako dalje. Što Pa to je danas ne to, možeš da bilo je zamisliš. još uvek živo sećanje na predratni
period, mislim, pre drugog svjetskog rata i na drugi svjetski rat. Mislim, ne tvoja majka, ali mislim, znala se razlika između života pod onim prijašnjim kapitalizmom i onda, tako da to je sve to logično. Mislim, to što Danica je napisala u pesmi, jel, Dolina krvi, narativ prošlosti je zaglavljen u budućnosti. I to je uvek slučaj u stvari. Yes. Samo je pitanje jel se nazadovalo ili napredovalo ili ostalo na... Mislim, sad nazadujemo, jel? Bilo je periode kad smo... I to globalno, nažalost. A globalno, da. Pa, ali da. Ja kažem uvijek, mislim, meni je taj sećanje na taj period kakvog takvog napretka mi na neki način daje nadu da je uvijek moguće u jednom momentu i taj preokret globalno da se napravi. Tako da šta ja znam, ono... Pa dobro, mislim, znaš, kao kontam da je to su neki istorijski vajda procesi, pa onda, znaš, u nekom momentu nezamislivo nešto, pa bude zamislivo posle nekog vremena, kao pojma nema. Znaš, to svakako sad pretpostavljam da će se to menjati, ali eto, sad je to pitanje šta je bilo u prošlosti i kao ljudi ono kao žal za mladost. S jedne strane to, i zavisi ko je bio, da kažem, u toj, da kažem, strukturi socijalističkoj koja je uključivala klase, socijalističke klase, postojale su. Nikad neću zaboraviti, pošto ja išla na Senjak u osnovnu školu i desilo se da u mom odeljenju ima jako puno ljudi, devojaka i mladića, čiji su roditelji bili ili, da kažem, republičke ili jugoslovenske političke strukture. Ja nikad neću zaboraviti, sad neću da pominjem ime, jer je nažalost, bile smo čak neko vreme jako bliske drugarice i nažalost je ona stradala, umrla je ona i sestra, ali nikad neću zaboraviti 5. razred osnovne škole, na primjer, mi izlazimo i strčavamo ispred osnovne škole s neki automobil, onako besan, sa vozačem čeka nju da je vodi iz osnovne škole, vozi vozač na časove baleta. Tako da, a onda s druge strane živela sam, znači u našem odeljenju išli su i deca čiji su roditelji radili u železničkoj koloniji i oni su negde, da li je to Topčider bio, nemam pojma, znam da me jedna drugarica vodila da mi pokaže gde oni živi, oni su živeli u jednom, znači roditelji su radili na železnici, a oni su živeli u napuštenim železničkim vagonima. Tako da je i taj, da kažem, taj period ima svojih i dobrih strana, ali mislim da nijedan period života ne treba idealizovati. Znači, svaki je imao svoje probleme. I u krajnjoj liniji meni je zanimljivo da se ta država na kraju balade i raspala, znači nisu bili u stanju da je sačuvaju, nažalost. To je moj stav. Pa ja isto na neki način sam se više, što se tiče tog odnosa, osjećaja prema prošlosti. Na neki način sam više razumela bake koje su prolazile i prethodne periode. Prethodnim periodima i one nisu imale nostalgiju spram mladosti, jel? Kao što ja nemam sad prema svojoj mladosti. Moji roditelji naravno imaju, ali to je sve vezano za te, ali, za te okolnosti. Jel? Istorijski, da. Da. Ono, jer taj razbijanje tih iluzija o Jugoslaviji se već počelo, mislim, kako postaješ svesniji i stariji još u osnovnoj školi se počinje, ali još uvijek imaš neku, imali smo tada, kako ja kažem, bili smo isprogramirani da ne zamišljamo da se može ipak krenuti unazad, nego smo mislili kao sad ovo je savršeno, ima velikih problema i blame, što kad vidim, kad prolazim kroz autobuske stanice i tamo stoji grupa romske dece koji idu u neku specijalnu školu. Jel? I sad mene to blam, ali ne mogu ništa da uradim po tome, ja sam isto dete. Jel? Ali onda kontaš, dobro, ne može se ići unazad, to će se u budućnosti... nešto će se napraviti po tom pitanju, ali onda shvatiš da to... Kad si me,
Sad si me setila na jednu malu anegdotu, to sam bila isto osnovna škola ili srednja, više, ne, srednja je bila. Znači, mogao je da bude prvi ili drugi razred. Bila je sa nama jedna devojčica koja je bila malo onako tamnoputa i tako mi je ostalo iz ove perspektive kasnije u sećanju. Njeni roditelji su bili gastarbajteri u Austriji i znam da je tvrdila, ali ja nisam ciganka, samo sam tako malo tamnoputa. Znači, ona je to imala ovo, da kažem, verovatno su se deca, ne znam već šta, ali ona je imala potrebu da to iskaže, verovatno osjećaju se rasno prozvanom, da tako kažem. Ali mislim, to je Dubravka fascinantno, to tvoje iskustvo iz osnovne škole, i ne znam koliko je to bilo čest slučaj da neko ima mogućnost da ide u osnovnu školu koja je tako imala dijapazon klasni. Jer Da. ja bukvalno nisam bila svesna tih u tim godinama, jel? Nisam ni ja, nisam ni ja. Mi bili u tom radničkom naselju gde su ono išli, jeste, bilo je deca čiji su roditelji bili direktori i smo svi živjeli u istim stanovima. Ono, nije, i bilo je slučaj da direktor ima manju platu od radnika, ako radnik visoko kvalifikovan ima neke bodove. Znaš, jednostavno, bilo je komplikovano to. Bili su ti statusi kao privilegije i šta ja znam, ali baš ono, za ne objasniti nekome ko to nije doživio. A Komplikovano je bilo zaista. sad smo otišli u neke druge teme. Ja sam Da. gledala, ja stvarno beleške koje sam vadila dok su Danica i Jelena pričale, govore o tome u kojem rasulu je moj mozak u tom periodu semestra za ocenjivanje i rad. Ja sam u jednom momentu, kad je Danica pričala, zapisala šuma. To je kao trebalo da bude beleška, da ću ja sad neko pitanje oko toga. Ja sad uopšte ne znam o čemu je to trebalo da bude. Ali sam zapisala nešto, to me kod Jelene, što još uvijek mi je ostalo u glavi, i to smo malo i na Viberu razmenile te neke podatke, Vida Pavlović. Malo sam slušala na YouTube-u njena muziku, taj romski bluz, jel, bluz epistemologije i tako, i ti jesi na neki način pesnikinja koja nastavlja to u 21. veku, ali jednu sam stvar primetila oko tog upotrebe jezika. Pošto znam da pišeš na engleskom, na srpsko-hrvatskom, i kod tebe tu nema zapravo razlike u tematici. A u toj romskoj muzici u 20. stoljeću je bilo razlike. Ako su na romskom pesme, onda su tretirale šire neke teme, a uže na srpsko-hrvatskom. I onda, to sam samo htjela da kažem kao opasku, a potpitanje je vrlo kratko, ono da li ti pišeš poeziju na romskom? Pa to je problem, da, zato što ja ne znam romski. Znaš, A tako mogu ja da... samo sad da vam uskočim sad kako si ti Sneža pričala o tome što si pričala. Ja se sjećam to u osnovnoj školi, bila je jedna romska popularna pesma, Čajor je, kako ono? Ali misliš na I Zdravka svi su Čolića? pevali. Ne, ne, ne. Neka baš romska, na romskom jeziku. Vajor je čaj, čajor je čaje, čaje. Mislim, ne znamo, svi smo klinci pevali. Ne mogu da setim Da, šta je. mislim da je to Zdravko Čolić To je popularis. ono čagarije šukarije. E, Čagarije to. šukarije. Da. Da, Zdravko Čolić jeste, ja mislim. To ja ni ne vezujem za Nije Zdravka on Čolića, ali tada možda bio. jeste, ne Ne, znam. ne, Jeste, mislim, jeste. to jeste pesma koja je na romskom i koje razne autorke su je pevale. Mislim da je čak i jesma Ali on to popularisao zato što je uzeo taj neki segment pa je ubacio tu pesmu i onda je to nekako postalo tako, se vrtelo. Aha, više to nisam povezala. Da, ali ne znam ja romski, znaš, i to je meni veliki problem. Ja sam, moji roditelji su, moj čale je u stvari rumunski Rom i onda on je u stvari, rumunski Romi su zapravo izgubili neki svoj romski, da tako kažem, oni mislim, prošli su
ono, generacijski kroz razna, ovi, mislim, prošli su i kroz ono, Iz robovlasništvo. Rumun, iz Rumunije ili lokalni Rumun iz... Ne, ovi njegovi roditelji su bili iz Rumunije, a on je rođen u Beogradu, mislim. Aha. A sad, ja mislim da su oni, ne znam da li su stvari baba i deda s njegove strane, da li su stvari oni već tamo živjeli pa došli, ne mogu seti, mislim, nismo im nikad, ja njih nisam upoznala, tako da ne znam. Ali, da, dobro, mislim, ali rumunski Romi u suštini ovi govore rumunski. Rumunski. Da, i onda on je govorio rumunski, a mama je rođena u Srbiji, ali ona ima neki ono, romski dijalekat gurbetski. I sad njima je zajednički bio srpski. Tako da su oni u kući govorili srpski, tako da umesto da znam i rumunski i romski, ja ne znam, ja samo srpski. Tako da mi je to onako. Ali sam te njene pesme, to sam prevodila, odnosno jedan moj prijatelj mi je to prevodio njene pesme, znaš, kad sam to radila. I bila neka ideja da napravimo neku zbirku koja bi išla tih njenih pesama, znači engleski, romski i srpski. I to mi je bilo neka ideja, kao, jer sam mislila da su važne, da je prevod zapravo tih pesama važan, ali to mi nije prošlo. To sam predložila kao neki mali projekat ovima iz ove grupe Zajedničko. Pošto sam mislila da je to kao neki, jeli, commons, da je to znači neko zajedničko dobro koje bi bilo onako super da ljudi to vide, znaju, čuju i tako. Ali oni to u stvari nisu prepoznali kao nešto relevantno, whatever. Tako da, to je meni problem, ali znaš šta, ja sam te pesme slušala, mislim, celog života i nisam znala šta znači tačno te reči, ali to više bilo ta njena interpretativna moć, razumeš, i to kako ona izvodila te pesme, ona tu stvari prenosi neku vrstu značenja, mislim, i tim glasom, interpretacijom, i onda je to meni, to je nešto, mislim, to govori ljudima čak i kada ne znaju romski, mislim, to ono, osete prosto tu emociju i to je onako dosta zanimljivo. Da, ali mislim, ovako kad smo skoro, to relativno skoro je bilo, pre par godina kad smo preveli taj moj drug, jedan Žarko i ja, i on je to prevodio sa romskog na srpski, ja sam prevodila na engleski. I to mi je onako bilo baš nekako jako iskustvo, zato što nikad nisam tačno znala šta znače ti tekstovi. I onda tek kad sam ih pročitala sad sa ovom svešću, meni je to ono bilo mind blowing, mislim, o čemu ona govori i način na i da niko u stvari se nije bavio time šta ona u stvari priča. Znaš, mislim, tu naravno nije ona pisala sve te tekste, pisao je neki muškarac Rom, mislim, i tako, ali je to bilo onako baš onako značajno jako. Mislim, jedna od tih pesama govori o holokaustu, mislim, o detetu koje se uhvatilo za žicu kroz koju je puštena struja i onda to dete i ti sad gledaš kako to dete pada, mislim. I to je pesma, razumeš, to je onako kao da se naježiš, mislim. Ali naravno ona je ispevana na romskom, recimo. I ima i razni su ti takvi i taj osjećaj nemoći, mislim, i kako ti znači to kao interesantno kako ljudi povezuju, znaš, nomadizam, recimo, za Rome kao neku vrstu, da postoji neka vrsta slobode i tako. I sad u tim njenim pesmama tu ima, recimo, znaš, ona kaže, Bože, daj mi da budem ptica, mislim, zato što u stvari je suštinski nesloboda, ono, kao da, znaš, u tome ti si zatvoren zapravo u jedan, ono, u to siromaštvo i ono, nemoći, tako, mislim. I ima stvarno raznih nekih tema koje onako prepoznaješ iz svog života i onda to isto je bilo zanimljivo, znaš, kako u stvari ona ti tekstovi neki opisuju neke stvari iz tvog života koje onako, mislim, kad ljudi pročitaju, možda to ne deluje, nema tu težinu, ali kao neko ko je proživeo te stvari, onda ti kad to čuješ, onda tebi to nešto tamo čačne.
Tako da, i mislim, meni je to bilo onako bitno kako u stvari je taj folk bio negde, naš kao, kad bismo mi govorili u stvari o nekoj vrsti tradicije i nasleđa i ne znam, ono, bilo kojih indigenous people, mi bismo se vraćali na tu neku produkciju unazad, znači kao šta su ti ljudi proizvodili, koju vrstu muzike i tako. Međutim, ovde nekako u Evropi je to mnogo teže. Znači, Romi su A na neko... Jelena, kad kažeš u Evropi je mnogo teže, da li to znači da negde drugde to je moguće, da ti znaš? Ma ne, nego mislim na druge, naš ono, indigenous people, ono, gde god da odeš, Aha, to. A u Evropi ne, naš, niko ni ne smatra Rome sad kao nekakav indigenous people, jer nema istu, naravno, ono, istoriju, ni konotaciju i tako, ali jer za mene, recimo, znaš, da je problem u stvari što se Romi ne doživljavaju kao, ono, Romi kao neki narod sa nekom istorijom. I to je negde problem. I sad, meni su te arhive značajne, jer i ja ih nalazim sada gde ja mogu da ih nađem, mislim, ne mogu da ih nađem baš lako ni ono u muzejima, ni ne znam nija gde, mislim, to je meni. Jelena, ti ovo što nam pričaš, to ti je tvoj doktorat, verovatno. Pa Pa da. malo teže, znaš, me morao bi da ima nešto digital i feminist, A, kao, znaš. mada, mislim, meni ovo super zvuči za istraživanje, posebno što verovatno niko to nije radio, niti ko može osim tebe. Pa Tako da. jeste, eto, da imam više snage, pola mog vremena se ono svede na, kako ti kažem, na onaj self-healing. Šta si rekla, Mislim, svede na self? pa mislim svede se na ono self-soothing i na ono pokušaj da umirim svoje egzistencijalne nemire, mislim, i ono anksioznosti i tako dalje, znaš, nemam toliko energije. Da, Znaš, teško mi je uopšte da bilo šta proizvedemo, tako da, eto, to mi jeste stvar, znaš, nekako je kao da imaš neku ekipu, par ljudi, mnogo bi to sve bilo lakše. Ali ja mislim, danas su, kako kažem, danas je akademija dosta otvorenija, zavisi gde si, ali i prema premošćavanju tog kreativnog i istraživačkog naučnog rada. I pitam se da li bi ti mogla svoju poeziju da tvoja poezija bude deo tvog istraživanja, ne znam. Mislim, to mi sad pada na pamet. Ono. Ma mislim da ta poezija bi trebalo da ono neko ono neki ozbiljni ljudi bi stvarno trebalo da uzmu i da se bave njome, razumeš, zato što ona stvarno jeste nešto što kako ne znam da li postoji nešto slično u Evropi. U Mislim, Americi ima ljudi koji doktoriraju iz neke oblasti, a doktorat im je, ne znam, rap album, ona pa oblast. da. A A samo da pitam, Snežana, u smislu, pošto ovde kod nas imaš strogo razdvojeno naučni doktorat i, da kažem, umetnički doktorat, to znači to nisu dve iste kompetencije i da. umetnički doktorat podrazumeva i pisanje rada Ljude, i da. tvoj, da, Da, da. ali outcome nije da dobijaš istu kompetenciju. U zavisnosti od oblasti u kojoj se nalaziš, smatra se za istu kompetenciju. Ali dobro, Da. sad to je naučna fantastika malo za Jelenu, pošto verovatno nije taj slučaj. Ali htela sam da kažem samo Danice da napravim jedan krug. Ja moram da idem, a vi nastavite Ja sve. ću morati uskoro, ali Pitala. ajde. Danas smo dosta izgurale. Mi smo tu dominiramo, ja sve gledam ono na sat, ali danas ti si pominjala to kako si, znači radila si sa Natalijom, Jelena Savić, te je inspirisala između ostalog taj koncept mikroplastike i u tvojoj poeziji tvoja poezija je isprepletena sa teorijom, savremenom i sa ekologijom i sve to skupa. Ali primetila sam da ni kod jedne ni kod druge zapravo nema, u vašoj poeziji nema dijaloga sa ostatkom poezije direktno. Mislim, ne pominjate druge pesnikinje, pesnike i to mi je interesantno, ne, to je samo opaska.
htela sam A u samo da... kom smislu, Snežana, jer mislim ako postoje reference, autor ili autorka ne moraju da budu iskazani, nego su one zapravo intertekstualnim... Baš tako, intertekstualno, one su sublimirane, kako da kažem, jel? Za Ja razliku... mislim da kod... da ima, mislim. Evo, Jelena je govorila o referencama, na primjer, prema Natalinom radu kod Anice. Da, ima tih... Ja mislim da ima, znači jer poezija nastaje iz čitanja drugih pesama. Sad kod Jelene, ona je tu specifična pošto ima vjerojatno širi spektar referencija, ali ne znam, Jelena može da kaže. Da, mislim Možda mi... i grešim, evo, izvinjavam se što sam upala. Dobro si upala i to mi pomaže da, da se izrazim, jel? Mislim, to isto ono što je govorila, ono prelazak na srpsko-hrvatski sad je malo teži, ali... Da. Ali idemo. Znači, implicitne reference na ostatak poezije, jel? A kod Jelene su eksplicitne na pop kulturu, recimo. Ok, to je sad samo opaska, nemam pitanje. Ali sam samo, kad sam se šišala prošle nedelje, ja sam sa frizerkom počela da pričam o tim mikroplastikama, a ona je iz zapadne Virginije, tamo gdje su one planine i siromaštvo i farmeri neki koji eto egzistiraju. I onda ona citirala jednog tamo farmera koji je govorio tamo kako se oni bore protiv zagađenja i tog raspada ekosistema. I onda je on govori o tome kako ta mikroplastika sada u nama, u našoj krvi, u našim... Da. Jel? I onda je izrazio to There's glitter in our blood that will far outlast our bones. Eto, samo sam to htjela da dam taj citat. Ako neko hoće da iskoristi. Da, super, super. Jest, baš zanimljivo. Mislim, da, još sam stavila ti kažem da je meni problem u stvari za ove stvari, zato što jeste moje, ono, taj pesnički svet je vrlo nekako autističan u nekom smislu, znaš, u tom, ono, kao književnom, poetskom, zato što ja ne čitam poeziju i onda moje referencije jesu na kulturu, mislim, u nekom širem smislu. Ali zapravo se nekako je malo ta, ne znam, to ukrštanje sa poezijom koja se proizvodi danas, to ne znam šta bih rekla na to. Mislim, možda neka, znaš, poezija koja se nalazi u tim nekim pesmama koje mogu da, ono, slušam ili tako, ne znam, ono, razmišljam sad, ono, ima negde John Cage-a, ima negde... Naš kao Edgar Allan Poe, možda, eto, to su neke baš old-timerske, ono, reference. I mislim, jeste nekako u tom nekom smislu neka vrsta muzike, neka vrsta lirike, ali baš pesnike, baš i pesnikinje ne, nekako slab, to baš ne čitam. To sad, eto, ne znam, za Danicu baš, Danica više čita nego ja, ona... je, zna još neke pesnike i pesnikinje, ono. A ja baš ništa. Ja, šta sam, evo, pre, pa ima ne znam koliko godina, pa ništa nisam čitala dok nisam uzela, evo sad, kad smo se mi susrele da pročitamo ove Majine pesme, recimo, to je bilo. I ono što je bilo posle, ova žena, kako se zove, poslala sam njenu Dragana Mladenović. Jeste, da. E, ona mi je isto sada bila zanimljiva. Ali to je to, mislim. Nisam se dalje nešto... Da. Da, pa ja čitam poeziju, ali čitam sve i svašta. I onda, baš pričala sam to sa Dubravkom, imam dosta referenci, ali često ni ne znam odakle su te reference. Pošto ja pročitam i to mi ostane u glavi, ali ne znam ko je autor toga. I nekako stalno čitam dve, tri knjige, dva, tri časopisa, portale, sve živo tako i ne mogu da ispratim šta sam se pročitala. I onda ima puno referenci, ali
ne vidi se to toliko da je baš na nekog pesnika i pesnikinju. A Snežana, zanimljivo je da si ti postavila to pitanje. Sad mene zanima zašto ti je važno da si ga postavila i da li se to javlja kod sebe, kod tebe? Čak nije ni bilo pitanje, nego samo sam to primetila, jel, da je Ali to. čim si primetila, znači to ti je, da kažem, Da. Pa zato što značajno. kod mene zapravo to Danicino obrazloženje kako njeno čitanje uplivava u njeno pisanje, samim tim što ona kaže, znači ja čitam, ali ništa ne znam, ne zapamtim šta je odakle stiglo, i to je super meni. Meni je Pa to da. fenomenalno. Ali ja sam štreberka. Ja kad čitam, ja vadim citate i beležim gde sam šta izvadila. Onda se to na taj način pojavi u poeziji sa sve referencama direktnim. Tako je to, sve zavisi od. Izvini, molim te, možeš da ponoviš ovo poslednje pre nego što si rekla sa sve referencama, rečenica pre. Rekla sam da sam štreberka i kad čitam, ja sve beležim. To Ko mi je je šta prompt. rekao, on zapisao, pa ide, koja stranica. I onda se to pojavi u mojoj poeziji. Pa to jeste, mislim, zanimljivo i mislim, dobro je nekako praksa u nekom. Ne mora da bude praksa izbor, mislim da izabereš, ali kao dobro, naravno kao i u pisanju tekstova akademskih, to jeste neka vrsta politike. Pa da, pa jeste, To je svakako. politički neki statement i onda na koga se referiraš i s kim si u dijalogu u nekom smislu. Da. Tako da, nemam pojma, da sam naišla na nešto što mi je onako politički relevantno, verovatno bi nešto i stavila neku referencu. Da. Ili nešto što mi je bilo, ne znam ja, nego eto dok ništa ni ne čitam. A ti, Sneža, kako ti, jel si nešto uspela da uhvatiš od ovog što smo pisale, jel si čitala malo, kako ti deluje? Ne znam, Snežala si Ja tamo. sam ja, Sneža, ili? Ti. Nisam hvatala. Ja jedino što ono po sećanju od prošlog puta, ono što ste vas dve čitale, pa tako u tom smislu, ali ne, ono, baš sam skroz bila isključena, tako da nemam ništa pametno da kažem, ali potrudit ću se za sledeći put. Pa dobro, kad imaš vremena, nije A frka. dobro, Da. važno da si s nama tu. Jeste. Pa ja, da, ja se trudim bar to da ispoštujem, to mi isto značajno, pa tako upijem ove vaše priče, ove vaše dijaloge, pa možda ću sledeći put imati ja ideju šta bi ja mogla. Mislim, u nekom momentu dobijem želju da se priključim i još nešto da dodam i da prokomentarišem na temu, ali me brzo prođe. Zapravo, Treba mislim da ti vjerojatno malo ste vremena da da uđeš u je da, diskus. nema puno vremena, ali mislim da Jelena ti to sve jako lepo ispričaš umesto mene. Mislim, otprilike dosta toga što si ti rekla ja bi potvrdila. Sad možda bi eventualno nešto dodala, ali ti tako to lepo kažeš da mislim nema šta ja tu da pričam. A jedino što bi, malo mi je i glupo sad, ja se stvarno izvinjavam, ali sledeći put ću se potruditi da i ja nešto prokomentarišem Ili na ovu piši nešto, dijalogu. Snežo, daj Da, nam neku možda i to. poeziju. Da. Ne, baš sam zadnjih 2 nedelje bila nešto nebitno, ali stvarno ću se potruditi. Mislim, Ma znam, dobro. ono, majstor ne laže, samo odlaže, tako Jer meni pada ovo kako ti da. Jelena kaže, piši. Ja mislim, ako ne možeš u ovom svakodnevnom životu da nađe vremena, piši dok mi govorimo. E pa jeste, da, To mi je bila strategija i jednu pesmu koju sam pisala, pričala sam u stvari to. Umetnici ulaze u fabrike. To mi je isto bila ta pesma koju sam pisala u... ja uvek zaboravim kako se zove to mesto ispod Brankovog mosta, Krokodil je. Da, kad je bio
ne znam sad ko, neki arhitekta, da, nebitno. I to sam nekako mislila da je dobra strategija, znaš, kad Pa zato što da. baš kad nemaš vremena i pritom imaš neku vrstu ono prompt, imaš u tom momentu. Pa i znaš kako, ja pišem u flashbackovima. Znači, A, ja pa sam dobro. ti kao neki bivši narkoman koji kad recimo spava ili kad treba da legnem u krevet, meni krenu tekstovi, meni krenu poezije razne. Ali ja onda to nemam, nisam u prilici da zabeležim. Pa Tako to. da ja pišem svo vreme poeziju svih ovih 20 godina, samo što nema je još onu materializovanom smislu. Znači, ima je samo u mojoj glavi. Tako da, to je isto neka tema, možda bi mogla jednom i na tu temu da pričam, kako se poezija piše neverbalno i kako se živi poezija, recimo. Mislim, Može. to sad možda malo zvuči čudno, pošto ništa konkretno nisam rekla o tome, ali zapravo čini mi se da negde svi mi koji smo jednom bili zaraženi poezijom, da zauvek nosimo to u sebi, tako da nam se to stalno kroz snove ili kroz neki svakodnevni život samo odjednom javi. Samo sad kad bi ja mogla da u tom momentu zabeležim, bilo bi tu sigurno nekog sadržaja sad. Ja mislim jedino ti je šansa dok mi pričamo Da, da da. pišeš. A ne, I ne, ne, ja svejedno, baš ovo uživam, sad ja što baš si... uživam da vas slušam, tako da. Ali ovo sad što si pričala može da bude jedan tvoj segment našeg razgovora. A ja ću sad ipak morati da vas napustim.